Služi kako mljacka. Ne gasim kod nas. Daj ovaj profil. Daj profil. Jebe vidiš dobro? Vidi ga. Ja prebacim mi ostala 4 komada. No jede čovječ. Ne kaže pišti jedu grožđe kod mene. Što je sladak, on je kukuc. Je on dosta? Nije meni. Trebam da rekao mačka kad frkće. Hleb i mleko. Jo živote, što gadan. Nije mi. Mogu da prekinem? Nemoj, vidim kako mljaka. Uvršćem. Ne. Čime da to ide, nema ti zubog. Našao sam ima panelne radijatore. Ajde vas dve još da vidim. Okrenite faca ovamo. Ajde Ticana.